Dobrodošli, učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je zamenite uzrečicu baš me briga sa ovim. Dakle, dobrodošli. Nakon 3 meseca pauze opet se družimo. Hvala vam na strpljenju i podršci tokom ovog perioda. Tokom ovog vremena mnogo smo radili na novim idejama, unapređenju sadržaja i pripremi nečeg specijalnog samo za vas. Spremni smo da podelimo s vama svakodnevnicu, zanimljivosti i osvežene teme koje smo pripremili. U današnjem klipu otkriću vam šta smo sve radili tokom ove pauze, šta možete da očekujete i kako ćete moći da iskoristite nove resurse i prilike koje smo pripremili kao tim Večne mladosti. Ne zaboravite da se pretplatite, ako to već niste, da biste bili prvi koji će saznati sve novosti. Pripremite se za lepe sadržaje, inspiraciju i mnogo više. Dakle, idemo. Kakve će biti nove obuke? Plaćene nove obuke. Radit ćemo samo jednu temu, a to je duša i raspakivanje znanja duše i brzih rezultata. Jer na kraju naša svest treba da primi znanja duše da bi vršila željenu materializaciju. Dakle, ići ćemo na to da spoznamo taj rad sa dušom na jako dubokom nivou. Naravno, to se ne može uraditi ni za mesec, 2, 3, za to su potrebne godine i godine rada na sebi, ali kada ste na obuci to ide daleko, daleko brže jer imate mentora koji je sve to prošao i koji je radio sa različitim grupama te dugotrajne obuke o duši. Dakle, radit ćemo samo tu jednu temu, u okviru te teme ću davati po potrebi pojedinačne nove seminare doktora Grabovoja, a i ono što je bilo nekada, što je aktuelno. Različiti nivoji svesti su u stvari usmereni na to da su za njih pripremljeni različiti nivoji obuke. Ne možete vi recimo nekoga ko prvi put stupa u kontakt sa dušom i prvi put je čuo za ovo ili nije radio dovoljno da ga priključim recimo na obuku sa onima koji ovo rade 5, 6, 7, 8 godina. Dakle, to su različiti nivoji svesti i moraju postojati te stepenovane obuke, kao što mi ne idemo odmah na fakultet čim krećemo da učimo u organizovanom školstvu, nego postoji osnovna škola, pa srednja, pa ako položiš prijemne ideš na fakultet i tako dalje. Ovde će biti fokus na koncentraciji znanja kroz praksu. Znači, to su ključevi za nove prilike i rast. Prelazimo na potpuno nov način obuke i prethodni način obuke se neće više raditi. Kreirala sam brži put. Jednostavno za sve postoji sistem rasta. Naš zajednički sistem rasta je bio tako što smo prvo otkrili učenje, pa smo onda išli, radili materijale koji su nam bili dostupni. Nakon toga sam ja shvatila da treba raditi samo autorske seminare, da je u njima dubina znanja i po tome smo prvi bili u celom svetu i dalje smo tu ostali, jer su autorski seminari preteški za razumevanje. To već znate ako ste uzeli bilo koji autorski seminar i gledali od doktora Grabovoja. Prolazilo je vreme, prošla je i decenija, non stop se radilo sa novim grupama. Vi znate da svakog meseca je išla nova grupa, nova obuka. Za mene kao predavača ja sam trebala nadljudski napor da uložim u pripremanje novih programa, u osluškivanje šta bi to ljudima trebalo, pa onda sa njima radila ne mesec, 2, 3, nego radila besplatno i godinu dana i naravno to je bilo za dobrobit našu zajedničku, svi smo rasli zajedno, nije se moglo odjednom doći do ovoga puta da imate jednu temu, da imate koncentrat znanja iz celokupnog učenja Grabovoja i da imate gotova rešenja da date ljudima, dakle trebalo je da prođe tu deceniju i po. Sada kada se to desilo, naravno ja sam uvek radila tehnologije i molila tvorca da šta je to što je najznačajnije za sve,
da mi se ta znanja raspakuju, da naučim ono što treba i tako dalje. Tu je u ovoj obuci o duši bilo 29 seminara. Oni su složeni, treba tu dosta vremena da se to savlada, ali kada se savlada, posle toga mora da se rade rekapitulacije, da se razmenjuju mišljenja, citati, uvidi, najznačajnije tehnologije, da vidimo šta je to ono što je najznačajnije, pa ako u grupi nas 5 kažemo isto, onda to važi za kolektivnu svest i da je to brzi rast sa tim tehnologijama ili sa tim citatima. Dakle, ovo je nešto sasvim novo i zaista se ispostavilo sada i videlo se da posle tih rekapitulacija potpuno novog načina rada, to je jedno veliko osveženje za sve i postižu se ekspresno brže rezultati. I velika je radost. Znate, vi kada primenite tehnologiju ili neki dublji uvid imate, vi imate odmah razumevanje, a iz tog razumevanja imate rezultat. I onda je to baš nešto što je fantastično, jer zamislite sad uzmete i radite sami, recimo jedan seminar Grabovoja, vi možete da ga radite sami 3 dana, a možete da ga radite 3 godine ili 30 godina i da uvek postoje te partije velikog nerazumevanja, veliki delovi u seminaru koje ne razumete, zato što treba proći čitav opus seminara i učenja Grabovoja da bi vama svaka rečenica bila jasna. Ali evo, kažem, već postoji priličan broj ljudi koji su prošli obuke o duši i oni znaju o čemu ja govorim, bez obzira što vi recimo imate i praksu i individualni coach sa trenerima. Dakle, ovde je jako bitno da se usmerimo na tu dubinu, na dubinu tajne duše i odatle da crpimo sva znanja i ono što nam je potrebno za trenutak sada i za materializaciju željenih stvari. I koje su to obuke? To je obuka za početnike, putokaz za izlazak na put sreće i lično i poslovno, ovo je 250 € i to možete platiti karticama. Sada imamo shop i imamo mogućnost da ovu obuku platite na taj način. Druga obuka je od 12 meseci Soul Biz, ona kreće 1.11.2024. Za rane uplate postoje veliki bonusi, cena ove obuke je 2000 €, radimo punih godinu dana i ovaj paket je za one koji su spremni da uđu dublje i razviju svoje veštine upravljanja i strategije bržih dostizanja rezultata. Uključuje napredne tehnike, case study i analizu. I obuka Soul Master kreće 1.11.2024. Namenjena je svima koji žele uspešan biznis, a ne znaju kako da ga stvore ili da ga održe. Ovo je biznis obuka, popunjava se upitnik i tek nakon uvida da li smo fit, da li mi u stvari možemo biti usklađeni, da postignemo značajne rezultate, možete biti primljeni na ovu obuku. Obuhvata personalizovane konsultacije, praktične radionice i pristup ekskluzivnim resursima. Obuka za licencu, to je 4. obuka koja je po meni najznačajnija, to već i znate, i to je za sve one koji žele ispunjen srećan život u skladu sa svojom dušom. Ova ponuda ide po staroj ceni koja važi još samo 10 dana, znači negde do 10.9. Cena ove obuke poskupljuje jer imam nameru sa ovom grupom da radim uživo online i da sve rešavamo ekspresno brzo. Najveći nivo obuke je ovo za one koji žele potpuni pristup svim resursima, ekskluzivnim radionicama i mentorstvu. Ovaj paket pruža sve što vam je potrebno da postignete vrhunski uspeh u životu i poslovanju. Koncentrovani program ogromnog prenosa znanja na lak način sam uradila, akcenat je na novom početku, brzim rešenjima i vašoj potpunoj sreći i moj postojani rad sa vama online preko Zooma i vidjet ćete kada dobijete link koliko je tih bonusa i zbog toga naravno neću moći da radim ove druge obuke
intenzitetom kojim sam nekad radila, pravo da vam kažem i ne želim, jer obuka o duši će obuhvatiti bukvalno sve, ono što svakom čoveku treba za uobičajen život i plus da damo svoj doprinos za promenu svega nedopadajućeg nama u ovom svetu. I nova praksa koja kreće 1. oktobra, ko želi da praksa u grupi sa trenerom, ovo je novi način rada sa Zoom pozivima i direktnim pitanjima treneru uživo. Cena za 3 meseca je 210 € ili 70 € mesečno, međutim mesečna uplata neće biti moguća jer nemamo ljude, nemamo dovoljno zaposlenih da prate te uplate svakog meseca i da opomenju nekoga kad treba da plati. Dakle, ovo vam je obuka 2,7 € po terminu, faktički vi dobijate ogromna znanja za zaista nisku cenu. Rane uplate u naredne 2 nedelje podrazumevaju i bonuse, možete se javiti na Viber na +381 607 25 2929 i obezbediti sebi mesto. I sad mi da krenemo na ovu uzrečicu, baš me briga. Nekada kada se iznerviramo sa nekim članom porodice ili posle duge rasprave u familiji sa kolegom na poslu ili nekim bliskim, govorimo baš me briga, radi šta hoćeš. Pošto reči idu u izvršenje, a nama baš ne prija da rade šta hoće, bolje je to odraditi na ovaj način. Zašto sam sad uvela ovu temu? Zato što često čujem to. Baš me briga, radi kako hoćeš. Onda kako ja to čujem mnogo puta, onda sam i sebe uhvatila da isto to govorim. A ako ja kažem mojima najbližima, jer im stalno govorim da treba da se upravlja za večni život, da rade tehnologije osvetljavanja u svom telu ako ih slučajno nešto zaboli i tako dalje. Kad oni postave milion pitanja, neće niko ništa da uzme da uči, ja onda sad sam počela da govorim baš me briga, radi šta hoćeš. Međutim, nije to baš tako. Nije mene u interesu da bilo ko radi šta hoće, nego da upravo upravlja, da nas bude više upravljača i da imamo veće rezultate u kolektivnoj svesti. Znači šta treba da uradimo? Ovo su tehnologije koje traju bukvalno minut. I ovo može svako uraditi. Znači ako još pričate sa nekim, sad nije bitno da li je to u vezi upravljanja ili nečeg drugog u porodici što treba da rešite, pa jedan član porodice ono uverava nekog drugog da nije tako nego je ovako, kreće rasprava i tako dalje i onda onaj na kraju ko neće se raspravlja i ono već izgubi živce, on kaže ma baš me briga, radi šta hoćeš. Sad, nemojte to više izgovarati, bolje je da kažete ovako, da se obratite Bogu, dakle spojite njihovu svest sa svešću jedinog Boga i držite koncentraciju par minuta ili par sekundi ili koliko god vama to prija. Ja ovu tehnologiju sve 3 uradim za 40 sekundi do 1 minut, znači stvarno nije potrebno više, a ako iz početka treba više ili ako ste baš imali neku žestoku raspravu u porodici ili na poslu i tako dalje, onda ćete uraditi malo više minuta. Sami ćete to odrediti, uzet ćete sferu svoje svesti, belo-srebrne boje i uzmite svest jedinoga Boga, neka ona bude zlatne boje i stavite svoju svest ili svest tog drugog čoveka, možete i svoju svest i tog nekog drugog na normiranje i spajati sa svešću Boga. Jer ja uvek kažem u jednom procesu gde postoji rasprava i nadmetanje mišljenja treba da se strukturira svest svih na mirnu komunikaciju. Ne nametanje mišljenja jednog drugom, svako ima slobodu volje da radi šta hoće, da misli šta hoće, na kraju da govori šta hoće. Nama je samo bitno da mi upravljanjem sve dovedemo u normu, a Bog sam zna kako će to uraditi. Nije naše da mi razmišljamo kako, naše je da predamo znanje i da uradimo tehnologiju. Dakle, pored čoveka postavite stub informacija, dakle stub svetlosti o večnom životu i makrospasenju i on će primiti i posmatrati taj stub i to svojom slobodnom voljom.
On će odlučiti da li će da primi informacije ili ne. I kad bude spreman da primi znanja, taj stup će i dalje svetliti pored njega i tu svetlost će morati da primeti. I krenut će da prima znanja, odjednom će ga puno toga interesovati. Ovo vam je tehnologija iz autorskog seminara broj 36, makro spasenje i lični zadaci čoveka. I na kraju sve to predate u ruke Bogu na normiranje. Ja kad predajem u ruke Bogu na normiranje, onda tu radim za sve učesnike u nečemu. Ako sam tu ja, član porodice ili može biti neko na globalnom nivou kom se ne dopada, sve to stavite i sjedinite sa svešću jedinog Boga, stavite svoju svest i svest svih učesnika u centar ove sfere svesti Boga i jednostavno spajate svoju svest sa svešću Boga. Nekada ćete vidjeti da svest tog drugog čoveka bude jako crna i treba vremena da se to posvetli. Kada posvetlite, samo recite ovo važi za večnost i večno normiranje i beskonačan večni razvoj za tog čoveka. Znači, poželite mu svu sreću ovog sveta i da se to beskonačno razvija. A isto to možete uraditi i za sebe. I ovaj treći korak, po meni je to nešto što je najbolje, predate u ruke Bogu, Bog zna šta je norma za svakog čoveka. Što bi mi o tome razmišljali, lupali glavu i mislili šta je za nekog najbolje, pa Bog zna šta je za svakog od nas najbolje. Pa neka ono odluči, neka bude njegova norma, to će onda biti najbolje za sve. Tako da eto, imate i taj sada deo i ovo je brzinski, zaista možete odraditi ovo jako, jako brzo. Znači, ne može da nas bude baš briga da radi neko šta hoće, nego da nas bude briga da upravljamo i da svi imaju večno srećan život, stvaralaštvo, mir. Mir je u komunikaciji, a i u rešavanju nekih problema. Ništa ne prepuštajte slučaju, ne dozvolite kolektivnoj svesti da vas uče tamo gde ne želite biti. Upravljajte redovno, to donosi stabilnost i svakim danom sve bolje i bolje rezultate. Upravljanje je u stvari rad na sebi. U sledećem klipu biće više reči na temu sfere i šta ona za vas konkretno znači, jer koliko sam videla, mnogo ljudi ne razume uopšte šta je sfera, da je sfera deo vaše svesti, da je to informaciono polje i dublje stvari o tome ću pojasniti vrlo kratko u sledećem klipu, prosto da čujete i da vam to negde uđe u svest, da znate sa čim radite. I bez obzira na to koji ćete paket od ove obuke da odaberete, svaka od naših obuka će vam pružiti konkretne alate i strategije koje vam omogućavaju da preuzmete kontrolu i unapredite sebe, svoju porodicu i svoje poslovanje. Ne čekajte, odlučite se za paket koji odgovara vašim potrebama i započnite svoje putovanje ka uspehu odmah. Linkove dobijate sutra koji se tiču opisa konkretnih obuka, jer čekam da mi se ta tehnička služba koja mi radi održavanje sajtova vrati sa odmora. Otišli ljudi malo da odmore 7 dana, pa čekam da se vrate i čim se vrate, oni će to okačiti. Znači, možete se pretplatiti na kanal, lajkujte video, ostavite komentar povodom vaših rezultata. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 607 25 2929, a za nove seminare pišite na mail ili zovite na 060 725 2929. I ne zaboravite da je obuka za licencu ili one koji žele jako brz put razvoja dostupna po staroj ceni do 10. septembra. Posle toga ta cena ide značajno gore jer i sve usluge koje mi koristimo i platforme koje koristimo, cene su otišle nebu pod oblake. Znači svakog meseca nam treba 5-6 hiljada eura samo da se poplaćaju te platforme. Tako da znate da to nije neki hir, jednostavno ako hoćemo da nastavimo da radimo i da se daju kvalitetni materijali, platforme se moraju plaćati i to je velika korist u poslovanju. Tako da
eto, idemo napred, idemo dalje. Ja samo znam da kogod je uložio novac u sebe, ja ulažem stalno u sebe i ceo život i to nenormalne količine novca. Znam da kogod ulaže u sebe i novac i vreme, taj raste velikom brzinom, onaj koji ne ulaže to već ide sporije, ponekad jako sporo ili čak pada u stagnaciju ili one rupe o kojim sam vam pričala, kao upadne u rupu i kao čeka da iz rupe izađe. Pa šta čekaš? Iz rupe se ne izlazi tako što stojiš u rupi i čekaš da se nešto desi. A taj izraz biti u rupi, to nije moj izraz. To često slušam na poslovnim obukama. Dakle, biti u rupi je nešto što je potpuno bez veze i tu ne treba niko da bude, verujte mi, ni jednoga sata. Ako se desi već nešto i čoveku je teško, samo uzmete tehnologije duše, radite s tim, odmah se podižete i idete napred. Želim vam sve najbolje.